Ja, vidiš pa ti slatka mala, gde si bre Malena, buci buci, kako se zoveš? Neću da ti kaže Čeladi. Pusti kurvu nek ide ko jebe mater. I onako ako ostane sa mladićima, Lazo, kako sam te ono naučio? Napunit ćemo je glavićima. Hvala. Samo jedem salamu i kifle, počeo sam parizer srat, sunce ti, maharako. Žiko, da? Kaži Dino. Dino, na govnu si Zino. Evo nama ide ninja. Boj ninja. Disco ninja. Evo nama ide ninja. Kakav ninja. Jugo ninja. Ej, more ninjo. Znaš ti kako je to riba jebote? Znam. Pa znaš tuki, brate. Ej, ona sija. Pa vodi u mrak da ti sija, bro. Da se lošišaš, znaš? Nespešno. Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Jebote, Alekse, uvijek bacim dalje od tebe. Brate, nije poenta u daljini, nego u šaranju. Nemam ni socijalno. Nego, ko će da budeš višak od ninđine love? Nije li pred skupštinu pa se žali? I oči ima da se žali. I možda platiš. Što ste rekao? Možda platiš. Na mome se klatiš. Ode jedna, dođu dve, za koje to kod mene. Bile smo nazve najbolje druge, ko sestre rođene. Da ljubiš i tog, ja nisam znala, kila si od mene. Drugarice, prokletnice, što učini ti? Počniti. Evo, utakmica je počela, svi su tu, pa je čak i su sudija doveo dva brata i izgleda da su u žalosti jer su sva trojica u crnini. Rom, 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 rom. O, lutko! Kad se sad nisam šlogirao, nikad neću. Šta je ovo, sunce ti jebem! Brže malo, brže. A vi, momci, ne jebete strane novinare? Jebemo svaki dan. Gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad, gdje je sad? Moro sam Đole. Ma nije Đole. To više kao društveno-politički rat, Đole. Ma ljudi, vi možete da razumete i da ne razumete. Ja to gvožđe moram da prodam, Đole. Ajmo, Dragane! Evo, Opa! Kurni je Dragane! Dragane! Ja on ne radi ono što sam ti rekao, jebe mi ti lebat. Da ti pravo kažem, ponašanje ovog našeg malog jako me brine. Nit pije, nit puši, nit se ništa. Od god izađem, čujem ebiga. U supermarket ebiga. Ne znam, šta to znači ti? Pa to znači ti, evo ovako, živeli, ali samo u otmenom društvu. Ovo zbog i tome slično, pozivnice. Ili će setna melodija zaploviti kroz ovu hladnu noć. A postoji varijanta detaljnog pregleda rektalnog trakta. O si načitom, brate. Izvukla si ciglu. Iz temelja ljubavi naš. Kume, vidi šta voze ovi Šveđani. Može za igranku, a može i za luk. Ali gospodo, malo ste se zajebali. Nas dvojica smo neumištivi. Ko na nas krene, iz mesta je najbolj. Kad sam bio mali, znao sam svoj pravac. Oni bili katolici, a ja pravoslavac. Izlazi iz mog groba. A jesi li ti muzičar? Ne, nisam muzičar. Nisi? Jesam. A jesi? Stvari jesam. A jesi, a?
Pa ne, kažem, nisam. Pa ja ovu balamiksetu znam u dušu. U dušu. Jel vidiš ono bijelo dugme tamo? Jel vidiš? Mm-hmm. Pa znaš zašto je to dugme? To dugme ti je za pojačavanje, za smanjivanje. A ostali regleri, zašto su ostali regleri? Kako je balan regler? To su dugmad balan. Ta dugmad balan, to ostala dugmad, kad se isto, kad većina je za pojačavanje, za ovo, jo. Sve ima reprizu, samo život ne. Proživi ga muški, briga te za sve. Neka stvari svojim tokom idu nadalje, mi ćemo po starom u kafanu dosta.